Znači, samo da kažete mesec i godinu kada ste prekinuli vašu prethodnu emotivnu vezu, a kada su recimo u pitanju krize, da li sa vašim partnerom ili bračnim partnerom, onda ako vas interesuje da li ćete to da prevaziđete i da li postoji neko rešenje ili to ipak možda vodi ka nekom raskidu, razvodu, možda je to nekad i najbolje rešenje, ali da biste znali kakav je ishod vaše trenutne krize, isto je bitno za Nelu da i kažete, pored vaših podataka, kada su počeli ti problemi i kada je to nastalo. Takođe mesec i godina, jer Nelo to nešto spoji, prespoji kroz te podatke iz, da kažem, vaše prošlosti i dođe do onih u sadašnjosti i vašoj budućnosti. Znači, ako imate bilo kakve pitanja u vezi sa novcem i u vezi sa pronalaženjem novog partnera ili sređivanjem vaših odnosa, onda je pravi trenutak i pravo vreme i prava osoba Nela i pravo vreme da pozovete 0900 700 600, ovaj broj telefona gde vam i piše razgovor uživo da biste se uključili u studio. Naravno, do 23 časa možete razgovarati sa tarot tumačem Vanjom. Ona je već od 17 časova na svojoj privatnoj liniji 0900 700 701. Nju možete dobiti, znači, večeras do 23 časa. Možete pitati sve ono što vas interesuje, kao što već i dobro znate. Kada je tarot u pitanju, zaista, onako, kada se tarot otvori, tu više nema nikakvih tajni, sve onako se odmah pokaže. Pa ako imate neka pitanja za Vanju, sa njom se već onako duže vremena družite i znate Vanjin sistem rada, pozovite je i pitajte sve što vas interesuje, kao što vam i piše ovde na ovoj sličici, do 23 časa, mada sam sigurna da Vanja ostane i nakon ta 23, ako je sa vama već u razgovoru, sigurno da ne prekida vezu, već nastavlja sa vama i dalje razgovor, ali eto, neko oficijalno vreme, neka bude tih 23 kojih su na vašem malom ekranu. Ali u svakom slučaju, do 20 časova vam savjetujem da pozovete 0900 700 600, da se uključite u program i postavite vaše pitanje ili više pitanja ako imate za Nelu. Naravno, možete Nelu pitati i za zdravlje. Nela će vam svakako sve to reći, ali ono zašto je Nela usko specijalizovana, to jeste sve što je u vezi sa novčanim iznosima, prodajom nekretnina, kupovinom i svim tim nekim sudskim sporovima, nesporovima, znači sve što je u vezi sa tim nekim segmentom života, kao i kada su emocije u pitanju, kao što sam već spomenula, ako tražite novog partnera, osobu, onda je samo bitno Neli da kažete kada ste prekinuli prethodnu emotivnu vezu ili ako su nastupili neki problemi, da onda samo kažete mesec i godinu kada su nastupili ti problemi. Naravno, ovog trenutka je linija slobodna, mi očekujemo naše prvo uključenje, nekoga ko će otvoriti ovo naše današnje druženje od 18 do 20. Imate naravno još nekih sati 53 minuta se družite sa astrologom Nelom ovako ispred kamera, a dok ne budemo imali našeg prvog gledaoca ili gledateljku na vezi, svakako da ćemo upitati Nelu, odnosno ja ću je pitati kako nam je veče, zašto nam je dobro, šta nam se to dešava. Nelo, šta nam kažu zvezde? Veče nam je, da kažemo, evo da promaknu ova dva sata, koja se ovako malo upadljivija, mesec je u ovnu, transitira ka Marsu, znači opet mogu da budu neke emotivne nerazmirice, uvek nekako nas dočeka taj aspektić, ali opet ovde postoje, znači to je neka trenutna izbrzna situacija koja može da bude onako sa nekim posledicama ako se počine, da kažem, možda je dobro što baš u ovom trenutku pričamo i neko se možda javi, pa to nekako sebi i ne dozvoli, da kažem, pa posle toga, jer mesec, ono da kažem, uvek zna da malo požuri. Znači, ne mora osoba da ima u znaku, nego jednostavno to su aspekti koji su trenutno na nebu, pa opet nosite neke takve situacije. Mada imamo jedan lep veliki trigon Venere u Biku, gde opet se nalazi u svom sedištu i obrazuje konfiguraciju, znači Venera Trigon Saturn, pa opet Saturn, Trigon, Pluton, Venera, Pluton.
To je opet jedan dobar, povoljan aspekt gde može da na neki način učvrsti neke brakove veze, da kažem, onako koje su možda klimale poslednje vreme ili bile na ivici razlaza ili da se eventualno započne nešto ozbiljnije i mnogo kvalitetnije u buduće. Da kažem, ako se sklapaju brakovi ili nešto tako, može da bude zaista period povoljan. Isto tako za materializaciju, pošto su opet naglašenost sa zemljanim znacima, bik koji je uvek, da kažem, tu najglavniji u celom zodijaku, ovako što se tiče toga, tako da može da pokrene neke prodaje ili eventualno da i nešto se proda. Znači, opet to zavisi od osobe do osobe, šta ona ima u svom natalu, a sigurno da treba da se inicira. Saturn isto koji je opet od danas u direktnom noćas negdje hodu, tako da opet neka zategnutost možda što nije išla. Sada se daje mogućnost da se neke stvari opet pokrenu poslovno, bilo kako, da se na neki način konkretizuje neki plan od ranije ili eventualno da se dovrši. Znači, ono kako smo rekli, kroz naredne dve godine, jer mora da svede sigurno kod većine nas, da će dovesti u red. Da li je to poslovna problematika ili vezana za neke druge stvari za našu zemlju. Znači, nešto će se sigurno onako finalizirati na najbolji mogući način. Naravno, za sve potrebno vreme, ali sigurno boravak device, one specifične i uvek analitične, da će doneti sigurno to, jer Saturnova ozbiljnost kakva jeste i znači nešto što mora da se dovrši. Odmah zatim prelazi u vagu gde će sigurno uživati u nekim lepim svojim određenim poslovima ili poduhvatima, tako da ja ipak vidim nekako onako što kažu svetliju budućnost. Jeste da mnogi onako pomrekad malo zaziru i mnogo svašta se nekako priča, ali to je neka moja vizija budućnosti i ja je tako doživljavam. Svako iznosi naravno neka svoja viđenja. Jeste da moraju neke stvari da se malo i da se strpe. Kako kaže ovdje Uran koji je u ribama i dalje direktno je krenuo, a vladar je u vodoli zamenjeni dispozitori, dakle, zamenili su mjesto sedišta, tako da opet nadamo se nekom miru i da će ipak, bez obzira na neke strahove i na neke panične u zadnjih mjeseci po dana, da će ipak nekako prevladati mir, Boži mir, da kažem. Mm-hmm. Gde se opet negde ovde jasno vidi. Mars je na izmaku, ulaz, samo što nije kročio u znak lava, znači da opet krenut će verovatno od topliji, vreliji dani, kiše, kako smo videli i uverili smo se, sve vreme boravka raka je bila prisutna, znači da promenljivo karaktera meteorološki, ali kad bude kročio lava, sigurno da će doneti one baš visoke temperature, što je preporučljivo. Na vreme se možda obezbediti klimatskim uređajima, klimama, da ne bi posle onako na brzinu to se radilo, jer sigurno da će onako biti vrelo toplo, dugo toplo leto i onako baš vrelo sa te strane. A također je ogranak, akcenat bačen na poslovni deo. Jer smijem, Nela, samo da vas prekinem za trenutak, pošto imamo nekoga na vezi. Samo izvolite. Hvala, da poželimo nekome dobar dan. Dobar dan. Pozdrav vama, izvolite. Marija ovde. Ovako htjela bih za brata da pitam, on je rođen 7. maja 74. 7. maja 74. Da. 7 minuta posle ponoći. Mm-hmm. A gde je rođen? U Beogradu. U Beogradu je brat rođen. Šta vas interesuje, Marija? Evo ovako, zanima me hoće li uskoro naći neku zbiljniju vezu i hoće li se konačno skrasiti i oženiti? Naravno, evo, izvolite, Nelo. E, hvala. Molim. Dobro večer, Marija. Dobro večer.
sreće i vama. Evo sada da pogledamo za brata, da li će naći nešto povoljno, kako vi kažete. Evo ovako, on je u horoskopu bik, podznak jarac. Pa on je na pragu, zaista da pronađe nešto ozbiljnije, je li tako? Ja se radam. Kako ste rekli, 7. Sedmi maj 74. 74. u koliko? U 7 minuta posle ponoći. 7 minuta posle ponoći. Da. Sigurno da su dešavanja ovako dosta izražena i da sledeća godina, ovo je sad priprema na neki način, da se neke stvari, reći se onako generalno spremanje i možda diskriminacija nekih određenih osoba, ženskih, koje su možda onako pojurile, da kažem, na vašeg brata. Aha. Tako da sigurno da će u nekom doglednom periodu od godinu i pol dana on zaista pronaći odgovarajući sebi osobu, kako mu ovde i govori, jer on je neko ko se ne bi tako lako zaleteo i oženio samo da bi se oženio. Da, da, znači, on je neko zaista ko ovde ipak ima oštar kriterijum, tako da na neki način zaista njegova supruga mora da ima zaista velike kvalitete. Tako da, to je nešto što primetim. Znači, do godinu i po dana. U tom periodu. Jel vas još nešto zanima? Pa ništa, eto, samo me to zanimalo. Hvala. Hvala, prijetno. Hvala i vama, Marija, na ukazanom poverenju. Veliki pozdrav vama, naravno. A ovog trenutka nam je linija slobodna, broj telefona 0900 700 600, da biste se uključili uživo u program u studio. Za sve one naše gledalce koji možda večeras prvi put, odnosno danas, vide astrologa Nelu, ono što bih vam samo napomenula i naglasila, to jeste da je Nela specijalista za sva ona pitanja koja su u vezi sa novcem. Da li je to prodaja nekretnina, kupovina nekretnina, da li su to možda vaše neka rešenja za penziju, možda očekujete neke akcije ili možda menjate radno mesto pa vas interesuje kako će vam tamo biti, da li će biti bolja plata, kako vam obećavaju ili će možda, ili je to samo možda priča koja će držati vodu nešto kratko pa ćete posle biti nezadovoljni ili možda imate više opcija, pa Nela je tu zaista onako da vam pomogne, da vas pravilno usmeri, isto kao i kada su emocije u pitanju, da li recimo pravite ono raščišćavanje prolećno u vašem srcu i jednostavno možda u nekom trenutku vam se vraćaju neke osobe iz prošlosti, da li je to dobro ili nije, pa dobro je da pitate Nelu. A ako vas niko ne zanima iz prošlosti, prosto nemojte dozvoliti da vam ta neka osoba uzima vašu energiju činjenicom da je usmerava ka vama, da vas zove, da vam šalje poruke, da vi možda još uvek niste ravnodušni na to, a ne znate da li da se vratite ili ste odlučili da nećete, a opet nekako ne možete da budete neprijatni, sve pod onim izgovorom nekada nam je bilo lepo ili neki treći izgovor, ali sve je to ono što koči vašu energiju i koči vas da uđete u nešto sasvim novo. Ako vas interesuje kada ćete sresti novu osobu, partnera ili partnerku, onda je dobro da pozovete Nelu putem broja telefona za razgovor uživo 0900 700 600, jer je Nela neko ko vam zaista kaže kada srećete novu osobu, otprilike kako izgleda, čime se bavi, gde upoznajete, ali je zaista bitno da pored vaših podataka Neli kažete kada ste prekinuli vašu prethodnu emotivnu vezu. Kada kažemo kada, bitno je da kažete mesec i godinu kada ste, znači, završili nešto iz prošlosti. A isto tako, iako su recimo nastupili neki problemi, da li sa vašim bračnim partnerom ili uopšte u vašoj emotivnoj vezi, onda je dobro da samo kažete takođe Neli kada su nastupili ti problemi, jer Nela kroz tu neku vašu prošlost nešto spoji i prespoji u vašoj natalnoj karti i nakon toga vam kaže da li će se ti problemi rešiti, da li to ima perspektivu, na koji način može i da li uopšte može. Isto tako, ako recimo vas čisto interesuje perspektiva vaše veze, ono što jeste bitno to je da često naši gledalci kada se jave Neli daju podatke iz svoje i svog partnera. Neli, ako je potreban datum vašeg partnera, ona će vam tražiti pored vaših podataka. Neli, samo treba da kažete horoskopski znak vašeg partnera ili potencijalnog partnera, zaista sve jedno, ali je bitno, znači, kada pitate za onaj uporedni horoskop da date tačne vaše podatke, a kada je vama draga osoba u pitanju, onda samo njegov ili njen horoskopski. Poštovani pratioci,
Idemo dalje sa prognozama godišnjeg horoskopa, grand horoskopa za rakove. Gde je dominacija? Kod rakova uvijek su to emocije. Partnerstvo je u udaru. Rećete veoma žustro i energično u ovu godinu. I moguće je da od samog starta nešto ne bude baš onako kako ste želeli ili do zadnje trenutka da ne znate da li ćete ići na doček ili ostati kod kuće. Mada vama to i ne smeta, vi ste negde po prirodnom sledu kuća u horoskopu, kućni ljudi, porodični ljudi, tako da verovatno ćete se pomirljivo i sa tim susresti. Dosta toga je prošlo preko vaše glave. Konačno ste odahnuli. Saturn vam nije više za petama. Od skoro. Tako da, verovatno, negdje učite neke nove korake, s tim malo i energičnije, žustrije, pa, kako ste kardinalni znak, i pogrešite. Možda bi malo brže, a do juče ste imali kontrolu saturnovsku, te vas je držao svoje primjerene brzine, nekad i penzionerske. Pogotovo kad je saobraćaj u pitanju ili neke situacije. Možda se pokušavali da izbrzno uradite ili neodlučni bili mnogo puta ako vam nije išlo iz prve, iz druge, pa bi se povlačili, pa bi iznova pokušavali. Nadam se da ste većina vas završili nešto do čega vam je stalo, a to bi bio dom i porodično neko sređenje. I također mogu biti porodične firme u pitanju. Neki koji se prave privatnim poslom, jer bi vi najviše volio da radite sve iz kuće. Naravno, zavisno od poznaka, od znaka, od vaše natalne karte, ali uglavnom vama je to nekako da imate neku prodavnicu, da imate nešto, bilo butik, bilo šta, da je restoran, tu da vam je sve nadomak. Da ne morate mnogo da se mučite, jedino baš ako imate nekog strelca ili mjesto sa strelcom pa da morate da zujite i da volite ujedno. Mada, kako krećete ovu godinu, krenut ćete sa istrivanjem pravde po nekim pitanjima vezano za odnose, partnerske vezano i za neki ortakluk, vezano i za sudske sporove. Ako ništa niste imali dovršeno i sada i odložilo zbog ove situacije, moguće da i toga bilo, to vas čeka od aprila, maja mjeseca. Može i dalje da bude onako pomerano. Nervira vas to, ali prosto nemoguće neke stvari baš odraditi kada je nama želja. Vaše prvo polje, u vašem prvom polju je mjesec, u suprotnom sunce i Merkur. Znači sve kreće od odatle. Nešto što, kažem, vezano za nasledno, nasledni faktor nije dovršeno, može da se desi tokom februara mjeseca, najdalje do septembra. Da neka kuća, stan bude u vašem vlasništvu, kod nekih naravno. Vaše deveto polje je pod Neptunom. Još su neke priče vezano za inostranstvo. Vi biste i da idete, da radite i da ostanete. Prosto ste u raskoraku sami sa sobom.
Vi bi da budete u zemlji svojoj gde ste rođeni, ujedno, pošto ste uvek neko ko voli da zaradi sam, da stiče, a nekad nisu okolnosti u rođenoj zemlji, to može da vas uputi u neku drugu zemlju u potrazi za boljim poslom, boljom zaradom, što bi se rekao, trbuhom za kruhom. To opet zavisi od situacije. Moguće da ovaj Neptun iz negde sputava situaciju da odvijete i razvijete do kraja. Neki će verovatno svesti s ljubav svog života na nekom putu. Može biti da je došla iz inostranstva i povezano da će neki se i preseliti i početi zajednički život. I mislim da će to biti pre tako nego što ćete baš onako odmah se odlučiti, jer imate nešto preko, neko razočarenje kod nekih rakova, su bili dugo onako u nekom ne baš sređenom emotivnom životu, dakle razočarenjima, pa ćete sad želati da to isprobate pre nego što stanete pred oltar. Moguće da začeće da bude pre nego što bude venčanje, da vaša osoba ostane u drugom stanju i da tu bude odluka krajnja. Posao također ima dominantnu ovdje ulogu. Neki će promijeniti svoj posao, odlučiti se za samostalnu delatnost, neki koji su dugo možda radili negde, pa nisu baš bili nagrađeni onako kako oni misle, ili pak neke druge stvari vam smetaju od strane ljudi koji su nad vama, jer vi nekad ne trpite autoritet, nekad nego većinski, ali to vešto prikrivate i verovatno da ćete tu poželjeti da sami delujete ili da vam se daju odrešene ruke, kao da ćete ono uslov neki postaviti, ako ne bude to i to, ja odoh, evo radna knjižica, idem dalje. I verovatno ili ćete se prebaciti na neki drugi posao gdje će vam biti zaista odrešene ruke, gdje će biti vodeći položaju, bilo da od šefa do direktora, sve je zavisno, ili nešto u svojoj privatnoj delatnosti kao sami sebi šef. Vi kada jeste na nekoj takvoj ulozi, vi dosta brinete o ljudima i ljudi negde vas prihvataju kao vladajuću figuru. Jeste neko ko zna da se osjeća sa ljudima i da ih zaštiti uvek kada je to potrebno. Samo ne volite kada neko pokušava da se sa vama nadmeće, onda znate biti i osvetoljubivi i onako da prorade vaša rakovska klešta. Niko pre vas. Kao da je onako vetar u leđa daje suprotni znak jarca gdje se nalazi Pluton, koji dalje vrši uticaj na vašu treću dekadu, a radi, u stvari na ceo znak radi. I tu neke promjene korenito su se odvijale sigurno 90 godina i nastavljaju, ali sad već ste dosta stabilniji i znate šta hoćete. Neka ste spremni i da se osamite, da radite i da ne previše uključujete neke ljude ako to nije potrebno. Moguće je oni koji rade u nekoj firmi da dosta posao u kući, da radite na dva fronta ili uporedu još neki posao. Ne bi me čudilo jer ste vi radoholici i često je emocije kompenzirate poslom ili obrnuto. U emocijama ste u stalnoj potrazi. Vi kad god malo nešto zafali, ako nema pažnje, vi mislite da niste voljani i onda kreće potraga. Ako
i se desi neki takav obrt ili prevara, ne znam, već iskušenje, vi bi to uradili čisto da, eto, to nadomestite, a onda vidite da baš niste uspeli, jer vaša velika potreba, ogromna potreba za ljubavlju i emocijama je zaista kao reka bujala i teško da se to sve može obrliti i uzvratiti tom merom. Stoga pokušajte tu emociju kontrolisati i tamo negdje usmeriti na ljude koji su vama dragi, tu želju za potrebu da izlivanjem emocija izlijete, da ne budete više razočarani u tom nekim muško-ženskim odnosima, jer ne može se uvek uzvratiti onom merom svakodnevno kao kako vi očekujete. Bilo da su to neki vaši najbliži, porodica, braće, sestre, roditelji, prijatelji koje volite, tu emociju iskažite. Ne, uzimati svaku sitnicu kod partnera, koliko vam ne pruži pažnju onda kad vi to želite. Onda izazivate, onda imate jedan aspekt koji je izazivajući, koji može također dominirati sve vreme ove godine, i da jednostavno nasvetanjem i nekim provokacijama izazivate partnera u sukob, a znate da budete veoma oštog jezika, koliko god ste važili za emotivne i mekane i brižne, znate da budete i fizički jaki, tako da bolje bi bilo nekim sportom, nekom lepom kreacijom kućnom, bilo da je nešto što bi dalo vama, bilo to i kuvanje, bilo to ovi vidovi kako se sad recepti ređaju po YouTube-u. Vi ste nekako baš za tako neke poslove, ukoliko baš nemate neki izvor prihoda, potrudite se i malo strpljivije sačekajte vaš trenutak koji može da vam se rasvetli puteve za dalje i da zaradite neki novac. Mnogo bude i situacije zbog finansija i svađa. Bude često u stvari, jer kod vas je zaista podleže raspoloženje menama. Vas je vladar je mesec, tako da ove godine je u znaku lava. U vašoj drugoj kući financija, stoga trebalo bi da bude i bolja situacija. I vemir u srcu da vam se posreći, s obzirom da je u šestom polju posla. Stoga, dragi rakovi, ne brinite, povedite računa o vašim emocijama, kažem, koje znajte razbole, daj Bože one najgore, bole se koliko se potiskuju, koliko su loše, seme pustile da proklijam. Čistite vašu dušu, vama je zaštitnica Bogorodica, otiđite u crkvu, pomolite se nekad, pa i u rođenoj kući, verovatno u nekoj dnevnoj sobi imate njenu ikonu, spavaćoj, zaštita je vaše, znači, zaštitnica. Tako da, ubrani u biku, pravi kvadrat s vašim mesecom, Saturn, uran Saturn, mesec, opozicija Saturn, znači, bit će malo i te promenjive faze karakterne, i pazite se u prevozu, kada prelazite prugu, kada zabilazite velika vozila u vožnji, pratite pažnju, ne žurite nigde. Sačekajte, pogotovo kada je malo lošije vreme, kad je klizavo, kad je kiša, kad su pored reke. To su nekde polja gde vrebaju opasnosti. Znači, dobro uključite intuiciju, pazite s kim sedate u kola i vozite primerenom brzinom. Ipak vi se držite Saturna preko puta koji vas uvijek upozorava
Saturn je sad u vodoliji, u vašem osmom, Jupiter. Znači, ipak osluškujte i ne vozite nekom brzinom tamo koja nije baš dobra. Eto, dragi rakovi, za sve znakove po 15 minuta nastavit ćemo naravno tokom godine sigurno još grand horoskope na svakih dve nedelje kad god stignem, tako da ovo bi bilo za sada. Zdravlje bilo u globalu ok. Da, bitno je, podložni ste cisticama i takvim nekim situacijama, kontrolišite vaše genitalije, vaš abdomen, stomak je osjetljiv i čuvajte se ove sada situacije koja baš nije najbolja. I svako dobro vam želim i ne zaboravite ono ko se čuva i Boga čuva. Svako dobro i hvala pažnje, pratite me.